Veliko mi je zadovoljstvo zaista da sve pozdravim u ime NALED-a i da budemo u Novom Sadu, da se zahvalim predstavnicima i direktoru Naučno-tehnološkog parka i pokrajinskom sekretaru za privredu i turizam. Odličan je projekat koji promovišemo, StarTech, 5 miliona dolara za inovativne kompanije. Danas najavljujemo poziv u okviru koga ćemo podeliti 1 milion dolara za inovativna preduzeća, za digitalnu transformaciju. Mogu da kažem da iznos tih grantova, da skle bespovratnih sredstava od 25.000 dolara do 100.000 dolara, uslovi veoma fleksibilni, oni koji dobiju ta sredstva imaće mogućnosti da dobiju dodatnu podršku u smislu mentoringa, u smislu učešća na međunarodnim sajmovima, dakle vrlo atraktivan program koji podržava i vlada Republike Srbije, čitav inovativni ekosistem i očekujemo od njega da ćemo u narednom periodu imati dodatnih 30 start-upova i kompanija koje će biti nagrađene i koje će moći da sprovedu svoje najinovativnije projekte.